Naočar nešto je lice. Dobro, čuli smo. Sve se da te na Markiću. Top. Ne, farmerke nismo rešili. Ma valj, pičku materi. Ne, farmerke sad bolje stoje njegova. Ajmo! Ćemo li s naučenima slikamo bez? A? Brati, ja nemam naučenima. Baš po glasti. Draga elito, vreme je da počne fotografisanje za novogodišnje izdanje Blica. Sada će se slikati Teodora, Bebica, Miona, Ša, Aneli, Janjuš, Uroš, Maja Marinković, Mensur, Anita, Anđelo, Milena, Miljana, Zola. Pozdrav za Blic! Ajde, ček da vidimo gde je fotograf. Ajmo, gospodo, spremajte se. A? Sad će dođe. Ajde, požuri. Neće dok se ne slika. Ajde, dođe. Sad će fotograf, vjerovatno. Da, da, da. To je ono, možete da se slikate. Ajmo. Ako, mene nema. A? Mene nema.